dečiji svet na vrtešci života, pa taj svet šareni, ko čarobna bajka, uspavljuje decu kao uspavanka. Dušanka Mijailović, pesnikinja iz Beograda, napisala je knjigu Plišana uspavanka. Dečiji svet je najbajkotvitiji i najšareniji. Obojen je različitim bojama i to onim najsvetlijim, jer deca i na tmurnu i surovu svakidašnjicu gledaju optimistički, pronalazeći lepotu tamo gde je odrasli ne primećuju. Pesnikinja Dušanka Mijailović zna šta deca vole. Ume da im se približi, da ih pridobije i postane im pravi i iskreni prijatelj, kome se poveravaju tajne i koji se brzo prima i u igru i u društvo. Kako se to postiže? Neposrednošću, iskrenošću, razumevanjem, osmehom, lepom rečju. Čim se sve ovo pruži detetu, ono bolje nego iko drugi širi ruke i hita u zagrljaj, šapuće, otkriva sve što ga muči. Pesnikinja Dušanka Mijailović odlično poznaje dečiji svet i polako ulazi u njega sa željom da ga otkrije i uživa u njemu. Iz mašte i snova deca se vraćaju u stvarnost, ali opet i u svoj svet u kome ih čekaju njihovi najmiliji drugari, igračke, cveće, životinje. Ako nekad golišav pokisneš komiš, prehlade se čuvaj, nađi sebi sklonište, topli ne vidiš. Pesme za decu ne bi trebalo da budu suviše duge, a ritmička organizacija mora biti prilagođena uzrastu. Jedino tako mogu da privuku decu da ih čitaju i pamte. Lirske pesme za decu je teško pisati. Dušanka Mijailović je ovom knjigom uspešno ušla u svet poezije za decu. Prepuštamo zato gledaocima da uživaju, pre svega najmlađima, koji su najpouzdaniji i najstroži kritičari. Domačica ili domačica da budem, nije mi po volji. Mislim, manekenka, da je izbor bolji. Ova prva stalno po kući se muva, pere, pegla, šije, čak i ruča kuva. A druga se češlja, šminka i preslači i po zadnjoj modi uvek se oblači. Lepo je da budeš domaćica čista, ali je meni draža manekenska pista. Kada biste znali, drugari moji, kada biste znali koliko je lepo biti sasvim mali. Svi te redom vole i po kosi glade, nude ti bombone, voće, čokolade. S jedne strane baka, a sa druge deka. Ne znaš od koga te veća ljubav čeka. Nadmeću se prosto ko će da te hvali, a sad si nervozni i nešto im fali. Što sam tako čupav, mami se ne sviđa, a tata se ljuti što me retko viđa. Kažu, slabo učim, mogu biti bolji, a ni moja cura nije im po volji. Ja znam, brate, kako svima da ugodim. Ni sam ne znam kako svima da ugodim, zato, brate, život ja po svome vadim. Majne libe, htela sam da ti napišem stih. Kako sna nemam, jeden kad ih. Ostavih papir i rekao pih, pa ti već znaš da ih libe dih. Mogu da pričam ili da čutim, ili čutim samo. Uvek ćeš znati, mogu da pričam ili čutim samo. Uvek ćeš znati da te moto ti jamo. Sve dok sjaj ti vidim u oku, I love you kažem ili žetem boku. A onda čekam, srce mi zebe, da li ćeš reći da i ja tebe. Rešio Jole da se oženi. Rešio Jole da se oženi.
našao sebi devojku pravu. Ali kad je sretne, sad pocrveni, ona stidljivo okreće glavu. Jutrom je mama u vrtić vodi. Kući kad pođe, prati je tata. Hoće li ikada se dogodi da negde krene bez svoga brata? Pa kako onda da se prikrade da svoje voljenoj ponudi brak? Noću bi možda i bilo nade, a tad se plaši jer svud je mrak. Razmišljao je čitave noći. Kad sutra s tatom u vrtić pođe, reći će ti mi možeš pomoći da ova briga jednom i prođe. Na umi pade ideja neka. Stani kolima kraj samih vrata. Nema tu više šta da se čeka. Ukradimo je, molim te, tata. Gde na put? Venčala se pre par dana mlada guska za gusana. Rešili su u tom trenu na daleki put da krenu. Jeftino je van sezone, pa bi mogli do Verone. Tu je pasoš, tu je viza, mogu čak i do Pariza. Dva putnika namernika, bračni par iz Jardevika, tad još nije bila kriza, krenuli su put Pariza. S namerom da u Parizu, kada su već tako blizu, na čas navrate do Luvra i posete Monalizu. Izašli su na peron, uskočili u vagon, sa kupljene karte dve, smestili se u kupe. I tek što se voz pokrenu, na vratima u tom trenu, kondukter gospodin Mačak reče, to je voz za Čačak. U Vikin, dečko mi je strava, baš je, brate, cool. Oblači se ekstra, u svemu je full. U kafiće ide, prizmu je do bola. Pije samo bambus, vozi dobra kola. A i ja sam šmizla, ukus mi je fin. Furam mini suknju i uvek sam min. Teranova, za ekstra, samo tu zalazim. Garderobu ekstra lako pronalazim. Slušam punk i rap, volim grupu Smak i boli me uvo da li sam dobar džak. Al na torci moji zbog tog često šize. Oladite, kažem, proći će me krize. Strip pesma. Dok svoju patu grli paja, ja budan sanjam jednu miru, što je na priredbi 1. maja sonatu svirala na klaviru. O, kad bi ona volela mene, kao što mini Mikija voli, brao bih i ruže i nevene, glavna bi cura bila u školi. Ko Popaj olivu bih je gledao, jeo spanač da budem zgodan, nijednom bađi ne bih je dao, ko Pluton šilji bio bih odan. Prošetali bismo do motela, svaka bi bila naša staza, kad bi me samo ona htela, bili bi srećni, ko lunja i maza. Dete treba da se buni. Ne znam prosto šta bih dao, zube često da ne perem. 100 puta sam ih već oprao, pa mi dođe da se derem. A i ruke, šta im fali, zašto stalno da ih trljam? Još sam, brate, dečak mali i opet ću da ih prljam. Tuš uveče priča stara, čak i kosu da pokvasim. To me uvek strašno smara, kako toga da se spasim. Ko izmisli ta pravila, voda, pasta i sapun? To su prava ništavila. Dete treba da se buni. Ljubiti želim usneti medene. Ugasla vatra, opet da plane. Bole me daljine nepregledne, a želim da ljubav ne prestane. Volim te, iskreno, bićem celim. Ječi u meni bolna tišina, okove tuge više ne želim. Šta znači samo zvezdana prašina? Želim zvezde u punome sjaju i nežne dodire tvojih ruku. Volim da si mi u zagrljaju i volim tvoj šapat na jastuku. Ugasla vatra, nek opet plane,
Moja je ljubav jača od stene. Evo mi još lebdi tvoja sena, nestvarna, topla, tu je, kraj mene, i ljube je usne suzom orošene. Prvenica radost mi donela veliku, uspela da usreći i baku i deku. Kovrđava kosica i okice bistre, umiljato gledala s osmehom na licu, ličila na anđela ili rajsku pticu. Sve je više bivala kao cvet iz bašte, postajala sve lepša, ko vila iz mašte. Rasla i porasla u curicu milu i sada sam srećna kad mi je na krilu. Ne, zadugo rodi se moja radost druga, sa očima krupnim, sjajnim kao zvezde. Nestašna ko oblaci što po nebu jezde. Zvala sam je Okana i Zvrk, vrlo često, jer je nije držalo dugo jedno mesto. Razmažena pomalo, zato što je mlađa. Mršti se pa smeši, ne znaš kad je slađa. I ona se mazno uvlači u krilo, voli kad joj kažem: sunce moje milo, Bogu hvala, posla mi dva anđela mila, bez njih ne bih nikada tako srećna bila. Dečko mi je strava, baš je, brate, cool. Oblači se ekstra, u svemu je full. U kafiće ide, frizmu je do bola, samo bambus pije, voza dobra kola. Pa i ja sam šmizla, ukus mi je fin, fura mini suknju i uvek sam in. Teranova z ekstra, samo tu zalazim. Garderobu ekstra lako pronalazim. Slušam punk i rap, volim grupu Smak i boli me uvo da li sam dobar đak. Almatorci moji, zbog tog često šize, oladite kažem, proći će me krize.